Mnogi nam često zameraju da se u emisiji ne bavimo konceptualnom umetnošću i performansima. Budale smo mi, jer zapostavljamo to nešto umetnički. Retrospektivna izložba Marine Abramović Čistač otvorena je danas u Muzeju savremene umetnosti. U okviru izložbe vidjet ćemo višedecenijski Marinin opus, između ostalog njene čuvene performanse Artist Must Be Beautiful, gde se češlja i češlja do krvi dok ponavlja ovu frazu. Evo, vidite to. Zatim Ritam nula, u okviru koga je publici ponudila razne predmete, između ostalog češalj, ružu, pištolj, nož, sa kojima su mogli da joj rade šta god hoće. Tu je zatim The Artist is Present, gde je 3 meseca sedela i gledala se sa posetiocima, nije radila ništa. Znači, crnogorski san sedi, a kinta samo kaplje. Zatim The Lovers, ono sa kineskim zidom. Kontroverzna Balkan barok, gde je u podrumu venecijanskog bijenala četkom ribala kravlje kosti. Grozno. U okviru nekih performansa je jela luk, sekla se žiletom, urlala na sav glas. Evo, čujete? Sve u svemu, ništa ti ja to ne razumem. I zato sam odlučio da se nađem lično sa umetnicom u restoranu MoMA. Ovaj isti što drži muzej u Njujorku. Naš čovek. MoMA. MoMA.